Učesnicima elite, naravno, Uroš šalje samo ljubav i to je to, ništa sem ljubavi Uroš ne šalje nikome. Znači, samo... u izolaciju ni nominuješ ljubav? Pa, nominujem, šaljem ljubav gledaocima i vama, a nominujem osobu koja me nervira. Tako da, eto Marko, nominujem osobu koja me nervira, a šaljem ostalima svima ljubave, samo to mi da šaljem. Ovako, ja ću nominovati naravno Jovanu Pevačicu. Bilo bi sudo da ne nominujem, to je Jovanu Lažljivku, pošto pevačica sigurno neće biti posle svega što je uradila ovde. Bilo bi sudo da uopšte nominujem neku drugog sem nje, osoba koja je lažljiva, koja krade, znači laže čim zine, bukvalno ni zine, čak ne mora da otvori usta, vidi se njenoj faci da laže, osoba koja je psihopata, koja se meša u odnose, koja pravi teorije zavere, protiv i ove kuće koju treba pre svega da poštuje i da cijeni i da bude zahvalna svemu što su omogućili ovde. Meša se u odnose, kvari odnose, kvari i ljubavne odnose jednog para koji je ovde meni najbitniji, Janjuš i Anjeli. Pokušava na sve moguće načine i pokušava da se meša u taj odnos. Pravile teorije zavere, okupljale ljude koji bi punili Anjeli glavu protiv Janjuša. Mene je isto napadalo u par situacija. Čak jednom je i fizički naskočila na mene, ali hvala Bogu ja sam pobegao, pa nije mogla da me stigne, jer sam ja jako brz. Inače, tako da laje, govori da je ljubavnica, ona se hvali apetitom ljubavnice, njoj je to sinonim da bude ljubavnica nečija, ljubavnica. Tako da, po meni je jako loš čovek, podla osoba, zla osoba, totalno me šokirala, razočarala, nekako ne znam, ako već ne možeš da podržiš ljubav, ako ne možeš da ti bude, da budeš srećna zbog nečije ljubavi, ne moraš tu ljubav da narušavaš i da na sve načine pokušavaš tu ljubav da srušiš, tako da ja nominujem osobu koja je po meni najzlobnija, najpodlija i teo bih da vidim leći, da nikad više ne vidim, jer je mnogo bola meni nanela pre svega da sam ja morao neke stvari ishitreno da odreagujem, da imam rupu u mozgu, da se ne sećam nekih stvari, došlo mi iz dupeta u glavu, više te stvari neću raditi, to je narodna poslovica, iz dupeta u glavu, u smislu, tako da, sad više ste perverzni, vaša stvar, tako da, zbog nje sam neke stvari uradio, Bože, ne ni terminje. Zbog nje sam neke stvari uradio za kojih se kajam, zbog kojih mi je krivo. Ona je sve to svesno i namerno odradila da bi sprovocirala meni i Aneli, tako da ja nominujem Jovanu Lažljivicu. I sve dok Sara bi krade. Kako pevačica Lažljivica. Vivian, nadam se da znaš ovo pravilo i to ne sme više od dva puta. Kako se zove? Ja ni ne znam ko je prošle nedelje bio nominovan. Aneli. Pošto ovaj kako se zove, postoji više osoba koja ne bi videla kad sam bila na intervju, rekla si da je to Marija Maleb, zato što me pljunula. I nju smo zaboravili. I zato što apsolutno ne poštuje sastanke, miješa se u svaku priču, vrišti, psuje. E sad postoji još jedna osoba, to je Dragana, Lady D, zato što traži zadatak sa zauzetim momcima, svi znaju kako je Milena, svi znaju da, kako se zove, da ne treba da se meša u odnosi, onaj zadatak sa drvetom. E sad, kako se zove, ja ću, ajde, ostaviti Mariju. Zato što je lično mene pljunula. Ne ostaviti, nominujem Mariju zato što me pljunula i zato što kad smo bili ovde u kući odabranih rekla da će da diskvalifikuje i nekako imam osjećaj da me ne podnosi, osjećam da mi se unosi u auru, u energiju i prosto ne mogu je. Okej. Imamo dva za Lady i dva za Jovanu, ostalo je po jedan. Evo ovako. Što se mene tiče, ljudi koji loše utiču, šta kažeš, izbacite iz elite, vidite leđa, pokud vam više ni trenutak ne zaslužuje da boravi, čak si dešava da neku... Koga ne podnosi? Ovako, što se mene tiče, ja sam moram nešto da kažem pre nego što, kako se zove, i kažem svoje mišljenje o tim ljudima. Ja mislim da ovde mnogi ljudi loše utiču i na dešavanja u realitiju i od realnih dešavanja prave nerealna i fake dešavanja. Znači, fake mi je svađa između Aneli i Janjuša, silom izazvana sticajem okolnosti, ne onim što bi se realno desilo. Ja pričam sa Janjušem i nasamo i sa strane i polu mrmljamo, polu ovo, to verovatno gomila gledalaca ne može da razume, jer godinama iskustva ovde i života shvatili smo da može jedna reč da se kaže, druga da se prećuti, treća do pola da se kaže, da niko ko nije vešt da to skapira, ne može da provali o čemu pričamo, ništa mrmljamo. Mogu da čuju određena mrmljanja i određene reči, ali celokupni kontekst ne mogu da čuju. Meni je Janjuš
mnogo puta do sada i uvek sam ćutao za stolom jer sam želeo da ga pustim da on svoj reality tera na način na koji hoće. Meni je Janjuš milion puta promrmljao sve vezano za Anel, ja sve znam, sve mi je rekao i sve to već duže vreme znam. Sve ono što on ustaje za stolom, govori nećemo nikad biti u vezi, sve ono što je i tebi negde pričao, ja vrlo dobro znam šta ti je pričao i da ti je pričao i kako ti je pričao. On i ja komuniciramo mnogo puta, prvo pogledom, pa onda kao o desetoj osobi ja pričam o nekoj drugoj, to su fore i fazoni Janjuševi, takođe i moji koje znamo za komunikaciju, u komunikaciji da drugi ne razumeju. Tako da, dešavanje između tebe i njega je silom izazvano, nije realno, a to su stvari koje mene jako nerviraju u realitiju. Mene fake stvari u realitiju u mnogo me nerviraju, postoje fake stvari u realitiju, ali smatram da je vaša svađa ne fake, zato što ste vi to želeli, nego silom izazvana sticajem okolnosti koje su se izdogađale od trenutka ulaska Maje Marinković, pa onda zloupotreba ulaska Maje Marinković od strane mnogih ljudi koji su, ja ne znam, da li biko na polju, evo ja više ne mogu da izdržim ni psihički, ani fizički. Juče sam se toliko iznervirao da sam evo danas, nisam spavao juče popodne, noće sam jedva spavao, tako da evo razboleo sam se, tako da to su stvari koje nisu koje ne bi išle normalnim tokom i redosledom. Onako kako se dešavaju. To su ljudi koji narušavaju reality, to su ljudi koji narušavaju realna dešavanja i to su ljudi koji ne znam zašto su ovde i ne znam šta gledaoci vide u njima i ne znam zašto ih drže. Verovatno, pretpostavljam da više da su im oni zanimljiviji nego mi, pa te shodno tome se nadam da ćemo večeras mi biti izglasani za ispadanje, s obzirom da oni nisu. Tako da, nadam se da će gledaoci prosuditi i rasuditi onako kako misle i koga žele i koga ne žele da vide, jer ovo više stvarno prevršilo svaku meru. Tako da mislim da su za takve ljude ne podnosim u realitiju. Za naš odnos krivi drugi ljudi. Nikada u životu ovoliko debila nije bilo u realitiju. Uvek je bio po neki provokator, uvek je bilo po nešto, ali ovolika količina takvih ljudi koja od realitiju, koja prvo, po mom mišljenju, narušava ugled ove televizije. Druga stvar, ništa dobro ne donose. Treća stvar, vidi se da su psihijatrijski slučajevi. Četvrta stvar, odvratno i šta god da urade, previše jeftino deluje za ovu televiziju. To je moje mišljenje. Nisam previše gledao te neke tamo realitije, nisam nikada u stvari izuzev nekih klipova koji su izletali dok sam radio kao novinar, ali ovo se pretvara u nešto što se meni uopšte ne sviđa. Taj deo, ne pričam o delu. Ovde se ljudi plaše da uplove u bilo koje odnose, plaše se da bilo šta iznesu o sebi, zato što postoje ljudi koji će ići za njima, provocirati ih, a napolju ne postoje. Stvari koje se dešavaju, dešavaju se i generalno, tako da to što je nešto zabranjeno ne znači da se ne dešava. Prema tome, ja ne znam osobu koja bi napolju istrpala da neko za njim ide i da viče najstrašnije stvari i najružnije uvrede i da ga prati. Znači, prosto da se takve stvari ne dešavaju napolju, ne bi postojao zakon o krivičnom postupku Republike Srbije. Tako da svako neka snosi posledice za svoje postupke, kako oni koji to rade, tako i ovi koji drugačije odgovore. Ja sam bio juče na granici da drugačije odgovorim, jer više ne mogu da... Ne mogu ni da slušam, ne mogu ni da gledam. Istrošio sam snage, kao da sam... Ja sam više snage za ova 3 meseca istrošio nego za prethodna 4 realitije, iskreno govoreći. Ja ovde da dobijem neku bolešćinu ne pada mi na pamet. Znači, to... Nemam preča posla. Od stresa, od svega ovoga, evo razboljavam se, zato što juče nisam spavao. Tako da prave loša dešavanja od realnih dešavanja i sprečavaju realna dešavanja da se dogode svojim ponašanjem. Tako da, dragi gledaoci, vi gledajte koga ćete da glasate, koga ne želite da gledate, koga želite da gledate, ali samo vi držite ove koje ne želite da gledate, pa nećete gledati nas koje želite da gledate, jer više smo pukli, ovo više nema nikakvog smisla. Tako da,
ovde postoje ljudi koji narušavaju tok reality, a mene reality interesuje. Ja sam ovde ušao kao neko ko je novinar, kao neko ko je gledao reality, kao neko ko je učestvovao, kao neko ko je radio na reality. Mene ovde realna dešavanja zanimaju, zato sam i ovde. Ja neću ovde ulaziti ni u kakve ljubavne odnose, ni u što da me boli dupe, da me boli dupe da li ću se ja nekom svideti ili se nekom neću svideti. Ali evo, narušili su moj Janjušev. Ne, samo tvoj Janjušev. Narušili su mnoge stvari koje prosto negde ne mogu. I nabili su nam nervozu da ne možemo da ne možemo realno da funkcionišemo. Nego... Kada će se diskvalifikovati neko od normalnih učesnika? Pitanje je momenta kada će neko pući i napraviti neko sranje. Tako da ovo je igra nerava bez prestanka. Ovo nije psihološka igra, uopšte više postala od strane njih. Ovo je postala psihopatska igra i neuropsihijatrijska, igra. Tako da vrlo mi prija što smo ovde u odabranima, jer se ne mešamo sa mnogima. I što ja šta mogu i radit ću sve, da što duže ostane malo. Priključuje nam se i Milena i Janjuš. Ja stvarno, meni je stvarno lakše. Zašaki se prijavljuje, da pa će posle toga da ide predsednik ili neko za tobom da ti viče prevario si ženu, uradio si. Ovo onda ćeš da ispizdiš, da uradiš nešto i da odeš kući i da se zadužiš 50.000 evra. To niko normalan više neće. Što se sumanuto bi bilo da nominujem nikog drugog sem Nikole predsednika ili eventualno Jovane, kako se zove. Svi bi ga nominovali, iskreno, ali... Da, sem i Jovane Pevačice. Jovana Pevačica je neko ko mene isteruje iz pameti. Iz pitanja sam, ja ne znam, ja kad stanem ispred te devojke, ja bi se katapultirao na mesec iz tog trenutka od besa, jer ne možeš ništa budali da uradiš. Možeš samo da se katapultiraš od besa. Ono kad će neko ovaj tirađer, ono ništa kao... Ne, namerno sam rekao Boži dok je pričala, vata je za dupe, da vidimo kako reaguje. Bože je muljo za dupe, muljo, odreagovala nije, a onda čisto da vidimo po tom poštenju koliko sam... Kaže ona šta ima veze, kaže šta ima veze, on mi je drug. Ona misli da je to normalno. Ona misli da je to normalno, da ti drugari muljaju po buljamferu. Ja to stvarno mislim, meni to stvarno nije. Jeste, ako si drugar pa preraste u nešto drugo, pa i neka muna neki put. Ali ovo mi je van svake pameti. Van svake pameti, bavi se lopovlukom, tako da, koliko sam razumeo iz pitanja gledalaca, ono što si ti, Aneli, skontala, koliko sam ja razumeo, je bilo realno što si skontala. Realno, ali ne slušaj u kom smislu realno što si skontala. Realno da si skontala, da si posumnjala. Desila se situacija da je Janjuš otišao u WC, ona je izašla za njim. On je otišao dalje, on je nije video, a ona se okretala valjda i gledala u tebe, da li ti gledaš, i namestila lepu situaciju u kojoj je Nemanja pomogao, rekavši tebi da ga je zvala na seksu. Tako je. Znači, sve sam posložio ovih dana u glavi. Meni je ovde vrlo prija zato što slažem kockice. Ja nikad ne lažem bez razloga da pričam neke stvari. Tako da, je bilo apsolutno razumno to što si posumnjala, zato što je devojka teška kurvica. Znači, ona seoska fufa, vrzinjara i kamenjarka. Samo ne znam ko će da negde da pjeva. Vrzinjara, to su one po selima. To su one po selima koje uvuku u vrzinu, završe posao. A obično nose duge suknje bez gaća, pa se samo zavrnu i nastave dalje. Eventualno mokre kad čučnu i rašire suknju. To su te seoske drolje, to tipa, tako da meni to ide na živce, ja to ne mogu da gledam, meni ona faca kao da se neko usro, ona trenutno namirisala, ne mogu živce mi pomera. Kao kad neko, što je rekao? Kao da je neko prdno je faca, mlohava, nikakva, a bijadna da opšte igde stigne, za svakom vrzinom. Tako da, tako da te seoske, seljačke kurve mogu u životu najviše glave da ti dođu. Meni ne, Bogu hvala. Izdala je ovdje mnogo puta. Tako da, priče o da li je neko nasilje, pa vamo se čaputa laže, pa onda se plaši od Janjuša, pa ga onda juri i obuče suknju da je zavrne, da je nagna u WC-u.
To je meni van svake pameti. To je meni van svake pameti. Na sve to kada sam joj rekao da je on naziva bolesnicom, ona me pitala kak? Da. Ja rekao sve jedno, da li je pre 20 dana, 5 dana ili juče, teško da si ozdravila za 20 dana od te bolesti na koju smo mi mislili da si bolesna, tako da je tvoja bolest trajno i nepromenjeno stanje. S obzirom da su ovde, s obzirom da me, negde... s obzirom da na određen, s obzirom da su neki ljudi muškarci, valjda, pa ako me opet prevrnu, mogu da reagujem, a ovamo su žene, ne mogu da reagujem, nominovaću Jovanu za odlazak u izolaciju, jer takvi oblici života me toliko nerviraju, ja više snage nemam. Znači, tako da, što se mene tiče, poslaću Jovanu, rekao sam što se tiče Nikola šta imam, sinoć mi se ovdje... Svi se slažemo sa Đedovićem, ono se razumemo. Skroz, sinoć mi se izvinjavao, došao ovdje da mi se izvinjava na vratima i ostale stvari, meni generalno izvinjenja ništa ne znače, meni je razmišljaj dok se ne dođe do izvinjenja, kad dođe do izvinjenja vidi jedna reč, meni preterano ništa ne znači, neće mi izlečiti nervozu, a i shodno jučerašnjem stresu koji sam doživeo, gde nikad u životu veću samokontrolu nisam imao i nisam imao pojma da posjedujem toliku dozu samokontrole, jer su mi se čudne misli vrzmale po glavi, i iskontrolisao sam se, tako da džabak bi ga nominovao, ne bi otišao odavde zato što nema ni jedan glas, s obzirom da Lady Dragana i Jovana, psihopata i lopov, pre nego pevačica, imaju isto glasova, šaljem Jovanu. Ništa, 3-2 je za Jovanu, znači. Jovana Živica izolacija. Ja samo ako Marko mogu da se izvinim, imam se Stojanu i svega priloženog što je, ja sam stvarno mislio po Jovaninoj priči da je čovjek bi, ali po svemu priloženom kako je Jovana u stvari patološki lažom, ja sam po svega ubeđen da je Jovana i to slagala i da je bivšem momku htela samo da neki epitet, da ga povredi i da ga etiketira na neki loš način, tako da ja se ovim prilikom izvinjam, imam se Stojanu. Dobro, nisi ti kriv, nisi ti kriv, okej, lepo je da si izvinim, ali nisi ti kriv, to je neki njegov izbor rekao za njega. Ona je bila njegov izbor, tako da on treba da demantuje stvari napolju. Dobro, ne možeš baš, znaš šta, ko će da se obrasi da kažeš, znaš, ne volim da mi neko gura prste. Razumeš, ali mislim i to je van svake pameti, ona očigledno devojka nije normalna. Tako da im ja napravim situaciju da obilazim. Izvinjam se, verovala sam patološkom lažovu. Ne, mislim i na muškarce i ovako, vi šta radi, devojka? Ajde bre. Hoće ja zavije u crno sve oko sebe, daj nemoj zajebati. Da, još, šta je bilo ono, na garnituri kad je sedela, da je išla pričala bez bubica, pa stiglo pitanje, spila ti je tu? Da, skinule su bubicu. Druga stvar, ko je ona da sjedi na garnituri, leži čas na jednoj gdje je Janjuš, čas na drugoj. Ma laže, priča, dobila dozvolu Ivana. Ivana kaže, ja takvo obaveštenje, Ivana uvek ima obaveštenje. Ne sjedimo mi na garnituri koji nekako ne može. Matora ne sjedi, pa zadužuje sad da leži. Da priča da su je... Priča da je išla na razgovor, ide za 3 dana kući. Izgleda ona udara kao Janjušu, hoće da udari čežnju, kao ide za... Da, hoće da proda priču Janjuško, ona ide kući, što sam ja ono rekao. Evo, gotovi ne? Mislim, to je to. To je to. Da, to je to, dragi gledalci, pozdrav za vas i pozdrav. Volim vas sve. Ili mi ili oni, znaš kao. Pa ne, pa pomrećem. Što kaže Čedić, koga hoćete da gledate? Mislim, stvarno, više...